Kao što znate, protest prosvetnih radnika je dalje u toku, s tim što se broj nastavnika u obustavi povećava. Oko 160 prosvetnih radnika je u nekom vidu obustave u našoj opštini. Ponovit ću za one koji nisu bili prisutni na prošlom času, jedan od razloga zbog koga se održavaju protesti je to da škola više nije bezbedno mesto za obavljanje nastavnog procesa, ali naše ministarstvo za nas nema sluha, već ostvaruje neki svoj cilj, a to je totalno urušavanje prosvete. Kada postavite ljude sa kupljenim diplomama na odgovorna mesta koja odlučuju o važnim pitanjima, tu je kraj obrazovanja. A odgovor ministra je: pa šta? Pa šta ako vladaju neobrazovani? Kao što znate, kolege iz Beograda su prekjuče krenule u protestnu šetnju do Čačka, da bi poslali jednu simboličnu, ali jaku poruku svim prosvetnim radnicima. Ne odustajemo. Ovom prilikom šaljemo podršku hrabrim kolegama, a i studentima, jer želimo isto kao i oni, da napokon institucije počnu da rade svoj posao. Čas može da počne. Prva će vam se obratiti Kristina Đukić, profesor teoretskih predmeta u Umetničkoj školi Stevan Mokranjac, i molim jedan aplauz. To je škola, to je znanje. Dragi učenici, roditelji, kolege, prijatelji, želim da na samom početku razmišljamo o zajedničkim koracima i zajedničkom cilju. Naime, kao što znamo, ovo je godina u kojoj ne postoji više moje i tvoje, već samo naše, zajedničko. Godina u kojoj učimo da delujemo, da ne povijamo glavu, da ne ćutimo, da stvari nazivamo pravim imenom. Godina u kojoj učimo od mladih, tih divnih mladih ljudi, naših učenika, sadašnjih i bivših, sada studenata. Studenata koji nam ove godine drže jednu veoma važnu životnu lekciju, zasnovanu na temelju empatije. Empatije kao osnovne gradivne jedinice svakog odnosa. Iz te životne lekcije oni polažu ispit i pozivaju sve nas, bez obzira na to koliko godina imali, čime se bavili. Jer, složit ćete se, strah je zamenjen hrabrošću, a uzdržanost aktivnošću, akcijom. Studenti koji vrlo dobro znaju da ako se nešto tiče jednog, tiče se svakog od nas. Ako je jedan ugrožen, svi smo ugroženi. Ako je jedan u problemu, svi smo u problemu. Ako neko nije na bezbednom, to znači da niko od nas nije na bezbednom. I jedna vrlo dobro poznata basna o tome upravo i govori. Govori o tome da sve što se tiče jednog, tiče se svakog. Govori o mišu koji je morao sam da se suoči sa mišolovkom. Iako je miš vrlo dobro znao da mišolovka nije opasna samo za njega, već i za druge životinje, ali znamo u basni da druge životinje nisu marile. Zašto? Zato što su mislile da se problem ne tiče njih, da to nije njihovo. Nemojmo biti poput tih životinja iz basne koje su se samo na rečima saosećale sa jadnim mišem i ništa više. Nema te mišolovke pod ovim nebom koja će tebe i mene uhvatiti i uloviti ako se držimo zajedno.
I kada čuješ poziv studenata, ne iz nekakvih sebičnih i ličnih, već zajedničkih i vrlo plemenitih interesa, onda ćeš njihove jednostavne i tako jasne i precizne zahteve shvatiti i doživeti baš kao svoje. Njihov ispit je ispit borbe, istrajnosti, solidarnosti, empatije, ispit sloge, jedinstva, pravednosti, podrške, ljubavi, čovekoljublja. I sve se ovo piše jednom jedinom rečju: studenti. Istrajnost, odgovornost, pravednost. I naša država treba da funkcioniše baš po tom principu odgovornosti, jer naši mladi imaju pravo na budućnost. Njihova borba je istorijska borba. I ona poznata pesma Vatra u mraku, koja je postala studentska himna studentskih protesta, govori o baklji, solidarnosti i empatije. Ne želim da se plašim mraka. Upali svetlo, budi baklja. Treba mi da znam da si tu. Sa njima i uz njih, ujedinjeni zajedno do pobede.